uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu J. Ovo je slovo Lj. Lj je prvo slovo u reči ljubičica. Lj, ljubičica. Lj, ljuljaška. Lj, ljubav. Ovo je lj, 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 ovo je lj. Slovo lj, ovo je lj, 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 ovo je lj. Slovo lj. Lj je 17. slovo abecede. Kada izgovaramo glas lj, skupimo usta, a srednji deo jezika prilepimo uz gornje nepce. Ovako. Lj. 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 Ovo je lj. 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 Ovo je lj. Slovo lj. Ovo je lj. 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 Ovo je lj. Slovo lj. Ovo je štampano veliko slovo lj. Ovako izgleda štampano malo slovo lj. Ovo je pisano veliko slovo lj. A ovako izgleda pisano malo slovo lj. Ovo je lj. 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 Ovo je lj. Slovo lj. Ovo je lj. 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 Ovo je lj. Slovo lj. Možeš li da prepoznaš slovo lj u ovim rečima? Poljubac. Ključ. Moljac. Šljiva. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja nisam našla državu na slovo lj, ne zamerite, ali zato sam pronašla planinu i grad. A vi posle napišite reku, biljku ili životinju. Planina Ljubić u Bosni. Životinja ljiljak, to je vrsta slepog miša. A sada vi napišite reku, biljku ili grad dole u komentarima. Jedva čekam da vidim vaše zanimljive odgovore. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao.